Evo ovako, danas radimo podcast malo na drugačiji način. Ovde je moj burazer Uroš, koji je trenutno u Americi, koji se sprema za meč 3. marta. 6. marta i lagano ćemo da krenemo, da vidimo kako je sve to krenulo. Nas dvojica se znamo jako dug niz godina i jako mi veliko zadovoljstvo danas da to radimo sa njim. Reci mi, brate moj, kako je, ja znam kako sve to krenulo, ali ti pričaj nama kako je sve to krenulo na Detelinari u Fight klubu Novi Sad, brate. Pre koliko godina? Pa, porazio pre svega hvala tebi što se javljaš ovim putem, ja i ti se često čujemo ovako preko Instagrama, tamo, ali ovo je specijalna prilika. Znam da smo pričali o tome da radimo taj podcast, ali ja sam se sve nadao nešto ranije ćemo letiti, pa da odradimo neku frizuricu i ujedno da bude taj podcast, ali da ne mojezo, razumiješ, i ova prilika je odlična. Naravno, brate. Neki tema. Pa kako je počelo, Zlaja meni, ja sam bio klinac, ono, razumeš, meni Zlaja kao, ajde idemo da treniramo kickboks, i on je meni to par puta rekao, jer pa ajde probat ćemo vremenu, ja sam bio možda otišao na, ne znam, možda 5 do 10 treninga boksa u Vojvodina klubu. Da? Znaš, tamo je bio Dizdar i ekipa sa Podbare. Da. Dizdar te dosta često pozdravlja, brate, ono, kaže, pozdravi mi mogu da se da. Kad ga vidiš, pozdravi ga, da, ja se s njima visi, ono, dosta u početak srednje škole. Dobro, to je saobraćajna škola bila, tako? Da, i onda ja to odem na tih par treninga boksa i tu me izlaje kao da idemo na boks, razumeš? Kao boks je za pičke, kao da? Zlajno mišljenje, da? Mislim, ono, meni je bilo sve jedno, ja sam bio u gasu, razumeš? Da. 15 godina, razumeš? I kao da idemo da probamo tu, i da se na utakmice, ovo ono, za jebancije, po gradu nam se to problemi, razumeš? I ja i kao idemo da naučimo, razumeš, da se bijemo. Da. Ja odem, razumeš, tamo i upoznamo trenera Drkija, razumeš, krenemo da treniramo i sad meni se stvarno svidelo jer je ekipa bila dobra, bio tu Duce, razumeš, ti si bio Striber, Velja. Velja, bio je, brate, Krcun. Da, Krcun, čekaj, sedmo. Luka. Da, jes, tačno. Trifke. Jeste, tri... I brat Radivojiša, naravno. Maju, čovječe, ekipa, da. Ogromna ekipa. Ali to je bila jako zdrava priča i jako dobra atmosfera, brat. Tačno, tako, razumiješ. Ja sam skroz ispao iz te priče u kojoj sam ja bio, gde je bio taj gas, klinač. Da. Upozna ove momke, oni ozbiljni momci, ono, stari malo od mene neki... Razumiješ, više... I tu neku sport priču i ja sam s njima se ono brzo zgotivio jer sam ono svima ono i tu je Đole, zaboravili smo. Da, Đole, Mare, on sad radi svoje treninge, da. Mirka ne zna da je trenira. Mirko Dronjak, brate, Mirko radi boks mečeve sada. Reci mi... Ja smo vratiši u razredu srednji školu, on samo to se... Stalno kad dolazi na šišanje spomeni, to je sad vatrogasac, brate, ono. Pravi bosanac iz Veternika, ono, upali upaljač i peva, zapalit ću pola grada. Reci mi, kakvi su bili... Čuo sam se ja skoro s njim isto. Čuo sam često sa dosta, ono, masi... Pa svite, brate, znači ti si ovdje digao takav hype, ja sam verovao, mi smo ono, još dok ti nisi znao ni da li ćeš... Onu kineska organizacija, kako se zove? ONE FC. E, da? Da li za njih ili za UFC, baš nešto pričali, brate, ono, ja sam bio presrećan kad sam... Da, kad je to došlo od tog nivoa. Već spominjali, da. Reci mi... Pa ja sam ono, gurao sam, znao sam da će neka prilika da iskoči, znaš, da. Reci mi, kakvi su... Stil borbe i razmišljanje moje je tako vodilo u tom nekom pravcu gde ću neku priliku da dobijem sad. Razmišljaj se što... Išao sam čak i na onaj Bellator, da li se ispomenuo, pričao sam sa tim matchmakerima, priču, upoznao sam BJ Penna, ljude tamo i bilo je tu priče neke da se borim za Bellator, ali razumeš, nije popila vodu, odmah na pkeca.
Kako se tu Bellator posmatra u odnosu na UFC? To je kao neka rezerva, jel tako, otprilike, ili... Man, vidi, ne, znaš kako je, od tada kad sam ja to bio na tom tryoutu, uopšte nije bilo priče nikakve više o Bellatoru. Znači, oni su imali fight card na Havajima i ja sam bio na Aljasku. I to ti je ono, relativno jedna od najvećih travel destinacija, putnih destinacija za ljude sa Aljaske, sa Havaji, pošto je ono, jedan let, tipa 5 sati, da. I svi tamo idu na odmor i razumeš i vamo zimi. I ono, živi dosta ljudi, kako izgleda, ne znam, te neke snežne ptice, i oni, razumeš, putuju često. Tako da, otišao sam tamo, čuo sam da imaju tryout, zato što sam znao da imaju fight card koji dolazi na Havajima i znao sam da će biti dosta Havajaca koji će se boriti tamo i ja čak poznajem neke ranije. Da. I ja pošaljem njima e-mail, rekao ja bih volao ono, kao imaju se kao neku operaciju, ja bih volao kao da dođe me vaš tryout, da vidim kakva je tu situacija i oni kao meni nema problema, mi smo, ne razumeš, tu i tada i tada, ja bih nam da dolaziš, ja kažem, bukirao sam kartu, eto me, ja odmah buraz, na kjeca, znači, ono, nisam ni na poslu, tad sam radio, nisam ni na poslu ljudima ni rekao, ono, prvo sam sve ovako odradio i bukirao i onda zovem šefe. Prilika je iskočila, ja idem na Havaje na nedelju dana. Da. Pošto meni je to ujedno bilo da se oprobam, a i ujedno i brate, da je malo da odmorim. Havaje, brate, da. Malo ono, pa da. I ja sam tamo bio prethodnje već 2-3 puta i meni je to ono, jedno od najlepših mjesta na svijetu, stvarno. Kad god imam priliku, šta god daje, ja ću da iskoristim da odem tamo. Ja odem tamo i bila je velika hala u nekom, zadalje to neki način i klub bili. Nešto, baš velika, onako, hala, iznajmili su ono i sve su namestili, onako piše velte, blablabla. I tu je bio Josh Thompson i bio taj Rich Cho, on je matchmaker, bio dosta tih likova i mi su svi tu trenirali, tipa, pa ja ne znam, ono, 3-4 sata smo trenirali, brate, stvarno, možda najduži trening koji sam u životu radio, rasposlim se do kraja, ono, uopšte nije. Bilo, ja sam mislio, ne sam znao što da očekujem kako će ovdje biti, da ćemo jedan na jedan ili... Da. I upoznao sam tu neke momke i s njima radio i kamere su bile svuda, ono, momci su šetali s kamerama i snimali nas jednog po jednog i na kraju kad se sve završilo, razumeš, oni kao hvala vam što ste bili, dali nam neki poklon, ono, sve super, razišli se i brate, ja nisam čuo od njih ništa, ja sam očekivao, ono, će me zvati, da pošto sam znao da većinom, pošto je taj cel fight card je na Havajima, ja sam znao da će Havajci najviše da se bore tamo, jer opet, razumeš, ti lokalni ljudi će doći da plate kartu, da gledaju borbe, ja sam očekivao, treba će im neki, ono, Srbin. Underdog da dođe. Promenio si i ubacio si malo i taj trash talk i sve, brate. Znam te iz doba, naravno, kad si radio kickbox, bio si preopušten lik. I sad gledam kad si radio, kad radiš MMA mečeve, brate, luci, jako mi se to sviđa, znaš, imaš taj neki, digneš sebi sad neki hype u glavi, to je, brate, glavni si, osvojio si, ti si već pobedio meč pre nego što si ušao u ring, brate. Jes, znaš kako i to... To je biznis, brate, malo je biznis, ono što se kaže. Jes, i pričao sam, ono, i sa par ljudi, čuo sam da mi kaže, ono, kao pa... Kao delo je kao da sam malo pun sebe, jer ako to prate, razumeš, mislim... Brate, dugo si... Jel u kakvom smo mi biznisu? Da, ali dugo si ti, brate, tu da ne bi imao takav stav, razumeš? Pa, bukvalno tako, da. Ti nemaš izbog, razumeš, ti ne možeš da imaš neke sumnje u sebe, da ono kao ulaziš i sad... Da. Da bude biće, razumeš, tu idem Hraniš. Da gazim, idem da ubijem sve, razumeš? Upravo to. Nemam šta da izgubim, kontaš, i to, u tom sam fazonu i ono idem do kraja. Ja tako razmišljam i... Znam kad je bilo ono neko takmičenje, brate, u da li je Jabuk ili negde, bilo tu pored Pančeva i ti si ono lika rešio, brate, za 20 sekundi, a kao Uroše može, imaš tu još sliku na Instagram, Uroše može slika, znaš, ti se okreneš, ono kao je, kao naš, evo, kao naš, sećiš se, da, sećiš da informacija iz prve ruke, da,
Reci mi, brate, kako je sve to krenulo na Aljasci, brate, kad si došao preko faksa na Aljasku i kako ti je sad krenulo cijela ta priča tamo, ono, kako si se snašao na samom početku i to? Brate, bio sam izgubljen onako kuću u liftu u početku. Da. Znači, ne znam gdje podem, šta se događa. Ja došao, ne znam ošto, ja nikad sam imao pojma da ću ja da ostanem. Znači, ja se nisam ljudski pozdravio ni sa familijom, ni sa moje jako... Idem, brate, ono dolazim s gdje stižnja, metem s tri podem. Ja došao, brate, tamo i vidim da je ono, razumiješ, na nekoj većoj lestnici života imam prilike neke koje, ono, promijenilo mi se način razmišljenja i taj cel tok moje razmišljanja, jer sam bio u fazonu, ja te ako ću nešto da probam da napravim, daj sad da zagrizem, razumeš, sad mi se hoću, želim. I tako je sve počelo, ja otišao u taj gym i ja njima rekao, ljudi, ja bih volao da probam da se borim, ja vidim da ovdje nema nešto kickboksa, ali daj da probamo taj MMA, no, ja sam radio judo malo kad sam bio klinac, nije da mi je potpuno strano, ali razumeš, ne znam partner, ne znam vremenje, ali nije da sad, razumeš, sam obratan, imao sam imao kickboksa, ono. A pre nego što sam ja odlučio da se na Aljasci u taj gym, razumeš... Kako se zove gym, samo nam reci? Enko priča Brazilian Jiu-Jitsu. Da. Oni su jako ozbiljni, da. Izvini, da li su oni imali još MMA, UFC boraca? Nisu, imali su par dobrih boraca, jedan se borio Cage Warriorsu. Bili su, uglavnom su tu po Americi se borili, a jedan išao u London da se bori, mislim. Cage Warriors, ali nisu imali ni jedno drugo. Da. To jest, znaš kako, to je mali grad, pa onda trenirali su zajedno, tu je bio dolazio Jared Cannonier, ovaj Kill Gorilla. Aha. Dolazio je, čekaj, ko je još bio, Lauren Murphy, ja ne znam da li ona puno bila trenirala u tom Enkođu, zovem Jiu-Jitsu, ali možda neko kratko vrijeme. Znaš kako, čim neko dobio priliku da ide u neku veliku organizaciju, oni sad ideš korak naprijed, ali možeš da se seliš u veliki gym, moraš ozbiljnije to sve da shvatiš. Bižeš na veći nivo sve. Tako sam i ja odradio, razumeš. Naravno. Pun gas napred sada i to ide taj talas i ja ga, razumeš, pratim i gledam da budem ispred talasa, a ne iza, razumeš. Naravno, brat. I da mi u leđa, razumeš, gura. Tako da, ono, bilo je, prošlo je dosta dobrih boraca kroz gym, ali sad da je neko, razumeš, baš, ja mislim, iz tog gyma proveo neko duže vreme, pa otišao u UFC, osim mene, ja mislim da nije niko. Za sada. Reci mi, koja sad kad sabereš i oduzmeš, koja ti veština najviše prija, brate, stand up, grappling ili rvanje? Šta ti najviše leži? Stand up, brate. I dalje, ono, i dalje. Da, i dalje. I dalje si tu tata, a? Da. Jel si dalje na levom gardu ili oba kombinuješ? Gledao si da oba kombinuješ, da? Levi gard najviše, ali ono, menjam, razumeš, zavisi kako, kada, ali najviše levi gard, ono, levo rok sam i to mi ono ide i već dugo vreme sam kontra gard i to mi je... Dobro, ali tvoja desnica je bila koji levica, brat. Da, to je bilo, i dalje, da. Zadnje već malo ozbiljnije i jedna greška može da se naplati, razumiješ? Naravno. Tako da pazim kako menjam i kad menjam. Što sam zaboravio spomenem, da, ja sam bio prvo sa Aljaske, ja sam otišao na Havaje, tipa 3 mjeseca sam bio proveo tamo. Ja sam tamo otišao u UFC gym. Da? Taj veliki njihov ima BJ Penn u Honolulu. Da. I ja otišao tamo i ja njima rekao, prvo sam njima bio rekao, ja volao se borim, ne znam nikog, nemam posao, tek sam par mjeseci u Americi, ništa ne znam, razumeš? Da. Znam samo da pričam engleski. I oni kao, dođi na trening, ja došao na trening i mi malo trenovo, ja ono bio van forme, brate, radio, razumeš, kosio travu, brate, nisam trenirao, razumeš. Da. I džabu ja tu 20 mjesec dana, ja ušao u formu, jedan sparing, drugi sparing, i tu bilo dobrih par momaka, ja se s njima pobijem, brate, i ovaj trener gleda i kao, po kom je, mogli bi mi tebi kao da nađemo neke borbe. I ja rekao, pa ono, ja bi voleo. Kao kako ide ta priča, sve imam kao, pa znaš, kao moraš da se sajnapuješ ovdje $150 mjesec, ovo rekao, duš, pa ja nemam ni posao, rekao, šta ti, ne mogu ja ovo da priuštim. I ja sam poslije tipa 2 mjeseca na Havaju mjesec skontao, rekao, ne mogu ja ovdje, brate, da budem, ono,
nikad neću moći da sačuvam neke pare da odem da vidim moje, da ovo je što skupo je, ako se živio je. I ja, što sam bio sam, ja nikom ne znam dok ne mogu ja ovo jer nazad na Aljasku. Ja tamo u taj džimi, ja rekao ljudi, ovdje sam već bio, ja ovdje znam i ja bi volao ovdje da ostanem da se borim. I oni kao, ajmo, treniramo i nema šta. I mi tu počeli, brate, i to leto, znači ja se vratio na Aljasku negde u aprilu 2016. U junu ili julu sam se ja prvi put borio, 2016. Tako nešto. To da, leto da. Sam se ja, 2016. leto sam se ja borio posle tipa 6 mjeseci treninga. A posle 6 mjeseci treninga kickboksa sam se isto prvi put vratio. I čit smo, no, ne mogu setim gdje smo išli, ne, neki grad smo išli zajedno, bilo nas je... Zrenjanin, brate. Zrenjanin. Mogu. 100%. Jeste. Ima slika, brate. Tad sam uzao prvo prvenstvo u Vojvodini, ja se sećam u Lokiku ili tako nešto, gdje sam imao 2 ili 3 metra. Da li si imao nekog uzora, brate, kad si ulazio u tu neku MMA vodu? Ono? Pa ne, znaš kako ih vidi, ja sam gledao sam, pratio sam, ja sam najviše počeo pratiti tu MMA scenu kad je počela da baš uzima maha. Da. Nije sad da sam ja onaj jedan hardcore fan kao ne, znam. Gledao sam kad sam bio klinac, nisam ono, brate. Kad sam bio klinac, gledao sam meni pak ja kako boksuju. Da. Nije mi bilo ono MMA sad, nije mi bilo toliko zanimljivo. Čak tu sam se gadio, gledam lak, taju se. Da, da, marška. Krpiška ono, razumiješ, nisam bio to pa zonu. Plašilo me to, brate. Da. I kad je krenuo taj gas oko MMA, ja sam ono kao ajde ja malo gledam da vidim kako, i počeo sam i da treniram, i onda mi ono počelo mi se sviđa, pa sam počeo brazilsku jiu-jitsu da pratim i da je treniram, i to mi se ono baš zaista svidelo. I sada sam imao neke uzore, ja i tole uzore i tako to generalno, ono, ne mogu da, kad bi se baš zamislio da sedim i da razmišljam, možda bi našao nekoga, ali ovako generalno ne imam sad, ja Bog zna koliko da mi neka da. Inspiracija kao ja, ovo je, ono, brate, ne, ja sam običan lik, ono, koji pokušava nešto da odradi, ništa, ono sad da je, znaš kako imao, kako se zove, Bernard Hopkins, brate, on je lik bio u zatvoru, ono, propao u životu i onda se digao nišće ga iz pepela, ono, razumeš, to su meni neke ekstra priče, ali mene, naravno da ja ne da ti bude uzor, da, stvarno, da. Brate, ja ono, klinac odrastao u normalnoj porodici, da, razumeš, sve na mestu, brate. Nem. Jednom prilikom si pričao, brate, ako se sećaš ikad, ako uzmeš, brate, ogromne pare, sve svoje drugare, svim svojim drugarima ćeš da platiš kartu i da ih odvedeš na Havaje, brate. Ja sam rekao to. To si rekao, možda, brate, ja se toga morat sećam. Morat ćemo, brate, ispoštujemo, da. To jedan avion i jedan sve, avion sve, sve malo iskače, budi same tu okolina, da, još. Da pokupimo. Drkija na krilo i to je to. Ovo, reci mi, kakvi su ti sparing partneri, brate, sada? S kime sparing brat ćeš? Brat Osbin, kak ja... Video sam slike, zato ti pitam. Ben Dariuš, da. Marvin Vittori. Da. Ovo, da ne propustim nikog, brate, on s njim, trojicom najviše radim, ali ima jako puno dobrih momaka ovdje u Kingsu. Koliko puta dnevno treniraš, ajde da vidimo to. Da. Znaš kako, u ponedeljkom imam ujutru u 10 imamo trening, pa onda popodne uglavnom kondicije oko 4-5. Pa onda utorkom imam ujutru kod Benija, imamo kao MMA neki sparring gdje je onako fokus grappling i rvanje. Pa onda popodne ili odem da vozim bajc, ili odem na plivanje, ili odem na Muay Thai, zavisno menjam stvarno da ne bude onako konstantno da mi... Da mi je, razumiješ, dosadi da mi bude muka od jednog te istog, tako da menjam, zavisi kakva je situacija, ko se gde organizuje, šta idemo da radimo, pa onda se zajedno dogovorimo, pa kao aj idemo, ćemo na plivanje ili ćemo na trčanje ili ćemo na bajse. Sve jednom bude ujutru boks, tu se pobijemo, najstrašnije, na 10 rundi, da. Da ja i Kelvin smo sad pred nedelju dana, brate. Znaš, koja tuča je bila, haos. Jel se paziš da se ne povrediš, vrat? A pazim se, bure za lono. Kako ti ide spremanje psihički za predstojeći meč? Burz, ja sam psihički spreman, ono, u ponoći da me probudiš, da se pobijem, nema problema, ja se ne bojim toga uopšte, ono. Imaš, znaš kako, ne volim
krenemo u duge kampove, ovako to mi nikada ono nije bilo. Ja sam se zaista nadao da pojavim, ja se u avgustu borio i nadao sam se sad ranije ću skočiti u kavez, ali imao sam povredu leđa, imao sam neku papirologiju da rešavam putovo na Aljasku nazad, da vam dole u Kaliforniju, pa imao sam 170 da rešim i o, sve je bilo ovako kule koste. I nikako nisam stigao da sednem i kao ajde idem, razumeš. Bila je jedna prilika sa Jensima i Derusa i ja ono, razumeš, nisam bio u mogućnosti da se to prihvati. Ne znam da sam to spominjao do sad ni na jednom podcastu, da. Ali bilo je priča i o tome i možda o to opet bude u budućnosti, ne znam. Voleo bi što da nemam nje ono, mislim da bi bio dobar taj matchup, mislim da bi ga pokido, brate, s obzirom da sam ga pratio, brate, od ranije, znam da voli on da se pobije, ali mislim da bi fasovao. Dobro ti. A jesi lud. Dobro, brate, ti si žilav, ti uđeš, brate, u razmenu i to je to, ne izlaziš iz nje, brate. To je kod tebe ili pokojnik ili pukovnik, brate, kod tebe nema ono, između. I uvijek ti je takav stil borbe bio. Da li si skenirao, naravno da jesi svog protivnika, brate, naredno kruza i reci mi, ja sam gledao njega, znači, dovoljno, gledao sam kako je ušao je na isti način u UFC kao i ti. Preko Dene. Da, kontender. Da, ali on je već izgubio jedan meč, brate. Ali nije mi nešto da je, mislim, gledam i kvote i sve, tu si u dosta velikoj. Ti si već u psihičkoj prednosti od njega dosta, dosta. Jeste, ja mislim ono, znaš kako to je borilački sport u kojem ne možeš ono da znaš šta će bude i kako će da bude, ali ja sam, osjećam se spremno, treniram puno i psihički sam na mestu, mislim da ću ono da slavim brzo i jako, tako da. To je ono moje neko predviđenje cijela ove priče, prva do možda druga runda, ono ja mislim da ću ga zaustaviti. Opet, nikad se ne zna, neću da se napred radio nečemu, niti da gledam posle njega šta će da bude i kako će da bude, prvo samo njega, razumeš, i kad to rešim onda ću ono da udahnem dobro pa idemo dalje, razumiješ? Ja sam Bura stavio pare na prvu rundu pa ti vidi jebi. Pa ništa, morat ćemo da se postaramo da isplatiš. Da rešimo to, da. E, videli smo svi da si gledao UFC sa Mike Tysonom. Da, brate. Šta kaže brat Mike? Brate Mike je, kakav je to čovjek, nevjerovatno. Da. Marvin je mene zvao da idem. Razumeš, Marvin i njega upoznaš ranije, Marvin zna te neke ljude oko njega i Marvin zove me tako, kaže, aj idemo da brate, ono, gledam UFC, tamo je Mike Tyson i ekipa. I bili su neki momci, ono, dosta momaka naših godina, bili su neki glumci, neke devojke, svakakve mase je bilo tamo, to je u tom Dana Pointu, to je ono, tu blizu, otprilike sat vremena od nas, da mi živimo. I ja ono, Burs, ja s treninga tek završio kondiciju, kako to da propustim, razumiješ, ja ovako, ja idem kući, ja se duširam, obučem i idemo, znaš, nema šta. Mi došli tamo, ono, oni, brate, svi se ovakvim džokovima u ruci, brate, duvaju, ono, dim, razumiješ, kupim, brate, ja ulazim, majko, meni rukuje se, ja rekao, majke, moram, ne znam što da kažem, da nema, razumiješ. Pa kako nećeš, jebut? Fan od Malena, znaš, to je ogromna, znači jedna ličnost za mene. Da. Nije da sam se ja sad nešto ugledao na njega, niti da je on meni bio inspiracija, nego jednostavno on je legenda od sporta. Da, legenda borilačkog sporta, da. Ja sam, i to se, ja, znači danima pre toga ja sam razmišljao, ja moram sad, razumiješ, moram da pokidam moje mečeve, da me trener Kordero da me odvede tamo, da me upozna, razumeš, ja to u sebi onako te konverzacije imam. Razumeš, onako moram ići, ne smijem da propustim pre nego što ode sa ovog sveta, razumeš, moram da ga upoznam, da se družimo i ni manje ni više par dana kasnije mene Marvin zove i nije odeno, brate. Sam. I oni tamo, pečurke, jutra, ma sve, pun gaz, sve po redu, brate. Je li bilo nekih gospođa, brate, reci mi? Bilo je devojka, ali to je ono neka čudna to malo tamo, ovaj neki glumac je doveo devojke, brate, on je u pozonu ono kao Leonardo DiCaprio, tipa 21, 2, 3 godine imaju i čim tamo udare 25,
kao nema, to je to, nazad vraćaj film na 21-22 godine. Tako su bile sve te neke devojke koje su tim 20-im godinama, razumiješ, upoznali smo se mi, ali šta, ja mislim, ona, niti sam u tom fazonu trenutno, da, imam za tipa 4-5 nedelja meč, razumiješ, oni meni nude travu, ja rekao, vrate, ma kak ti, brate, mogu, razumiješ, ja sam sad u treningu, to kaže taj sam, ma šta bre, kao, pa ja za 30 dana očistim kao ceo svoj organizam, rekao je, ja, neka, hvala. E, hoće... Nije on sad pokušao mene da, ono, da me forcira niti bilo šta, nego mi ono 2-3 puta mi je ponudio, ali ja rekao, ne, ne mogu zaista. Hoću da te pitam jedno pitanje koje je onako dosta malo i teško i ovako i onako. Brate, ti kad spremaš za meč, znači tebi je ceo svet tada taj meč. Šta se dešava posle meča kad se oporaviš i kad ti treba malo ventila za život, ti ideš, brate, napuniš baterije maksimalno, kako ih napuniš, šta radiš? Vidio sam, voliš da voziš bord, aj kad si na Aljasci, brate, skije, sve, da te... Pa, brate, znaš kako... Koliko možeš da kažeš, naravno. Ne, sad, punjenje baterije i odmaranje, to bi ono meni bi... Ako bi idealno ja birao, to bi bilo sam ja, razumeš, da se ide kući u selo Budisavu, da se peče jagnje, da se pije pivo, razumeš, i sa ekipom da se izblej. Ali, razumeš, kad situacija nije takva, onda ono, gledam, razumeš, čujem se sa svima, pričam, to mi daje ono neku energiju. To ti daje energiju, to je ekstra, brat. Sa mojima, sa mamom i tatom, sa burazerom, pričam stalno. Ja sam sad s Dušanom bio kad smo ti počeli da razgovaram, ja sam s njim pričao, razumeš, aj tu upadnem na ovaj Discord, igramo Call of Duty, malo igramo za zebancije neke. Tu mi je društvo ono s kojim sam odrastao i onda ono na trenutak mi se, isključim se iz svega, razumeš, da budem. Čak i u toku ovih treninga ja tu, ono kad god imam vremena, nedeljom ovako, ja upadnem s njima, oni igraju, stalno nešto igraju, da li Warcraft, da li Call of Duty, da li ovaj novi neki Valheim i zašto, stalno samo neke igrice nove izbacuju, ja upadnem na Discord s njima i šta radite, i oni meni tu uvijek izbace najnovije tračeve u selu, ta se zagađa i ja onako da sam kući, da, dobre, da, to. Bude mi super. Da. Ali šta radim da se onako refrešujem, da se izbacim od svega, odem, brate, na Aljas koliko mogu, odem u prirodu, brate, to mi je ono, da tamo imam ventil dobar, ja ne bolesna, pijem bolesna stan, priroda izlazim, tamo, da. Ti su dani, ono, mene prošli, brate, kad sam bio u Srbiji, i sve su nas prošli, polazim, da, telačkog, da. I vamo i tamo, po muzejevima, i ovim ostalim klubovima, to su sve prošlo mene, razumeš? Nije da ne bih opet da sam tu otišao i ponekad, ali uopšte mi nije ono, to ni na kraj pameti trenutno. Da. Ali eto, ne pijem, ne izlazim, odem do prirode malo, ovde sam sad trenutno u Kaliforniji, stvarno je, brate, ono, jedno od najlepših mesta koje sam do sad video, ima puno da se radi, puno da se vidi, ja da. Prošetam, odem shoppingujem, šta ja znam šta mogu da uradim. Los Angeles je meni, da. Posle ove borbe, razumeš, nadam se ono, do Srbije da odem malo, ako ne bude sad još neki veći gas, pa da mi odmah daju još neki meč, brate, ono, ne znam, zaista šta, ne znam, ono... Da li imaš očekivanja kad bi mogao, ako Bog da, a da će, brate, da pobediš, naravno, kad bi mogao već sledeći meč da dobiješ, da li imaš neku pretpostavku tvoju? Brate, znaš kako ti njima kažeš, ti si bukvalno u kontroli, znači ti njima kažeš ono, ajde, daj ti mi, ja ću odmah se borim, oni tebi mogu naći. Drugo je to kad si ti broj 5, razumeš, rankiran, brate, pa je onda teško. A ovako, brate, oni meni mogu odmah da nađu 3 meča zaredom u 3 meseca. Razumeš? Sa kakav će to biti matchup, da li će biti dobar ili će biti loš, to je pitanje sreće, pitanje mogućnosti, pitanje, razumeš, 1000 faktora. Ali, generalno, uvek mogu da ti nađu meč, tako da ono, ja hoću se trudim da budem dostupan, ali opet, brate, hoću da odem kući, hoću da ovo, hoću da ono, razumeš, moram nekako da te prioritet mi je trenutno ta karijera sada, ali opet hoću da vidim moju familiju, razumeš, hoću razumeš, iskombinovati to, a iskombinovati ujedno da i budem, da treniram u Srbiji, da se bavim, i ono, ne bi bilo lako, zato što znam da je tipu familija, društvo, dobro strana. U Srbiji se ne možeš spremati, ne možeš u Srbiji spremati za tako neki ozbiljan meč, vrat. Znaš i sam zašto, da. Da, ne bi se spremao, ali bar ono da budem aktivno, da treniram, da, to bi pomogao, razumeš, ali sad da se spremam,
potpuno ne bih volao bi da budem ovde, zato što ja sam ovde na rutini, brate, kao robot. Ja ustanem ujutru, imam 40 minuta pre nego što ja ono se probudim, imam vitamine da uzmem, proverim kilažu, idem u WC pa proverim kilažu, pa javim mom nutricionisti, pa me on pita, razumeš, šta imamo danas od treninga, na osnovu toga mi kaže, to je u fight campu, razumeš, da. Na osnovu toga mi objasni, i danas ćemo tako i tako da jedemo, iz, razumeš, tih i tih razloga, jer ako imaš sparing, razumeš, neće mi dati čašu mlijeka za doručak, nego 6 jaja i 5 parčadi hleba i šta ne znam, razumeš, da me napuni energijom, da mogu da idem da se bijem 5, 6, 7, 10 rundi, razumeš. Jel bi spuštao kilažu, brate, kad sam već kod nutricionista? Jesu, ono, ja sam, sad sam, 175, tako nešto, ono, pounda, to ti je, nemoj, sve samo sam u poundovima, brate, da. Ne razmišljam o kilo. I u miljama, brate, i u miljama. Da, uopšte ne znam koliko to, ali ja ti imam još, to imam još da spustim malo, ali imam i vremena, 2-3 nedelje još do merenja, tako da ono, nije frka, on je, on, razumeš, vodi računa o tome, tako da ja ono, ne moram da razmišljam. To mi je ono jedna stvar manje. Ima dosta tih ljudi oko mene koji su ono dobri, koji su se skupili, koji vode računa o puno tih stvari da ja ne moram previše da razmišljam. Da kad imam neko slobodno vreme da mogu da ga iskoristim ovako, razumeš, pričajući s društvom, igrajući igrice ili otići do grada, razumeš, a to je tipa jedan ili dva dana nedeljno maksimalno. Da, super, brate, super. Da li si se čuo sa Rakićem, brate, pošto ono, radite isti event? Nisam bio u prilici, nadam se da ćemo se čuti pre borbe, ako se ne čujemo, brate, sigurno ćemo se mi vidjeti tamo, tu ne može, ono, znači, sigurno ćemo se vidjeti tamo, da se malo ispričamo, razumeš, i jedan drugom, da poželimo sreću i ne brinem se uopšte o tome, nisam ni puno razmišljao o tome do sada, ali opet, znaš kako je, U ovom sportu ne možeš da planiraš ništa do poslednjeg momenta. Ja se spremam, ja znam da ću da se borim, ali isto tako ne znam da ću se borim, jer ovaj lik može da mi, razumeš, poslednji dan da iskoči i da uskoči neko drugi i, razumeš, stvari se ono okreću jako brzo i nemaš kontrolu ni. I sad ako Rakiću neko ispadne, taj njegov borac Santos, razumiješ, Rakić neće tek, on je ipak rankiran visoko i on neće sigurno svoju karijeru da stavi u rizika, ovo je čisto da bi se ja borio, nije to tek tako, razumiješ, tako da ja nadam se da će on zdravo proći kroz taj ceo fight camp, a takođe njegov protivnik, da bi mogli oni da se susretnu, jer puno tu stvari igra ulogu, razumiješ. Da. Meni bi verovatno oni mnogo našli lakše zamenu nego Rakića, koji je... Dobro, Rakić možda napadaće pojas ako pobedi. Tako da. Zato i nisam upisao niti mu dosađivo ono što je, razumeš, šta da mu kažem, ono, s neke sa srećom sada, pa sve prođe kako treba, mi ćemo se tamo vidjeti i onda ćemo lako sve, razumeš. Naravno, brate moj. Ništa, Burazeru, hvala ti puno što si izdvojio svoje vreme, stavio si, brate, Budisavu na mapu. To mnogi kažu i svima je jako drago zbog toga. Svi smo, malo reći, ponosni na tebe, brate, ali sa svim ljudima iz našeg okruženja s kime pričam, svi smo oduševljeni, ono, koliko si ostao normalan momak i koliko teraš svoju priču. I bukvalno u ime svih ti želimo, brate, sreću i naravno da ćemo gledati ujutru tvoj meč i da će Bog da se čujemo posle meča kasnije i da odradimo kasnije još jedan podcast posle meča. Znači, želimo ti svu sreću, samo da je zdravlja i sreće, ostalo će sve biti, brate, i hvala ti još jednom puno, brate, što si izdvojio vreme. Brate, hvala tebi najlepše, meni je ono uvijek drago kad se ti čujemo, kao što sam rekao, mi se ono mnogo češće čujemo nego što ovde pravimo podcastove, ali... Hvala ti na lepim željama, meni to mnogo znači i ti, ja se znam već dugo godina i znaš ono kako je priče, kako stvari idu i naravno. I znaš kako sam bio i kako sam sada. Isti si, brate, isti si, nisi. Puno mi srce kad čujem tako nešto i daje mi ono neku energiju, razumeš, idemo bre da gazimo. Idemo bre. Da, ono, ja sam uzbuđen zaista, idem da otkinem ovog lika, veruj mi, ovo je meni ljudi ovde bliski što su oko mene sad, ovo je moj burazer, Marko s kojim živim, tu mi je najbolji drugar, maltene, ono, i tu mi je moj Dušan s kojim se čujem svaki dan, da, znaš, ljudi znaju da sam u gasu, da,
ću izobi glavu. Dobre, dobre. Čim budem ukročio taj kavez, vidjet će svi ono na čemu se pričalo i na čemu se radilo, ali... Da, opušteno govorimo, možemo da predložimo svima, brate, da stave lagano pare preko Meridijana, brate, i to je to, brate. Pravit ćemo i tu neku priču. Hvala ti još jednom, buraz moj. Hvala tebi, brate.